mi se čini da si počeo da slaviš završetak rada na novom albumu tek kada si pokazao kako izgleda Omot. Pa to i jeste realno, znaš, kad završiš mastering, kad završiš Omot, onda imaš pravo da kažeš, evo, završio sam. Sve do tada, ako mene pitaš, nije završio. Moj skromni utisak je da izgledaš negde slično kao na početku karijere. Koliko se sve to muzički razlikuje u odnosu, recimo, na prvi album? Koliko si ti drugačiji? Pa mislim da muzički... Da ne shvatiš pogrešno, ali čini mi se da si bio i suviše zreo i na prvom albumu. Da, upravo to. Možda sam za neke stvari bio i zreli. Znaš, ono, čovjek u početku možda kaže najlepše stvari. I ja ću biti jako srećan ako se ispostavi da na ovom albumu postoji neka pjesma kao na prvom. Ne zbog neke uspješnosti, ne zbog nečega, nego jednostavno kao kvalitet. Dakle, teško je nekada pobediti sebe. E, ali meni se jako dopada ovaj album. Što se tiče produkcije i zvuka, otišlo je to sve dosta dalje. A što se tiče pjesama, dakle muzike, linije, pevanja, teksta koji pišem, ne znam, nije moje da sudim. Ali ima i pesama koje su, iako su tvoje pesme negde i duboko misleone i nisu na prvo loptu, ima pesama koje su zaista na prvo slušanje. Jesu. Naprimjer, Iskreno. Iskreno je pjesma koja upravo tako se i zove, zato je tako jednostavna. Znaš, ima ukupno 8 linija teksta, ali ti govori mnogo toga. Čini mi se čak da ima nekoliko pesama kojima se vrti nekoliko reči, ali da je u više različitih slika sa istim rečima rečeno dosta različitih stvari. Drago mi da si to primijetio, to je i bio moj neki cilj da to tako uradim i da to na neki način predstavim, da nema... Znaš, mrzim i knjigu, i album, i bilo šta, i sliku sa mnogo informacija. Treba malo informacija, a reći mnogo. To je po meni suština. 12 pesama, koliko njih je ušlo u posljednjem trenutku, da tako kažem, u cajtnotu na albumu? Više stvarno ne znam, ali... Naprimjer, pesma koja zatvara album, zove se Ja hoću život svoj, odnosno Hoću život svoj, se desila bukvalno 3 dana pred sami kraj albuma. I u konkurenciji pjesama za ovaj album je bilo možda 40 i nešto pesama. Ja sam odlučio da to budu baš tih 12 pesama. Predstavit ćeš 8, je tako, već na nastupu ove subote u dvorani Piramida u Beču. Si se raspitivao, su već prodate sve karte? Pa nisam se raspitivao, niti volim da se raspitujem. Ja se nekako nadam da će doći naša publika i ovi fini, da kažem, dobri ljudi koji žive u Beču i da ćemo se provesti dobro. Nakon toga sledi promocija i rođendan, šta ti je bitnije od ta dva događaja? Ja sam to nekako spojio, pa nek bude to sve zajedno dobro. I hoće li promotivne aktivnosti, dakle, da se nastave turnejom daljina i da li već sada znaš da ćeš raditi celo leto, jesi to jedva čekao ili ti treba odmor posle ovoliko rada na albumu? Nisam siguran da mi treba odmor, pošto meni taj neki pasivni odmor, u smislu idem negde da ležim, jako ne odgovara i ne prija mi, da prija moje prirodi i mom temperamentu, ali ću sigurno raditi spotove i osmišljavati dalje aktivnosti kako bi što bolje prezentovao ove pjesme. Pošto smo internet portal, zanima me da li imaš neke mehanizme za to da možda sprečiš da se pojavljuju pesme, odnosno da se downloaduju i tako dalje, i kako si to zamislio, ili ćeš jednostavno pustiti da muzika živi i da uživi svi kao i ti dok si radio? Da, reći ti, nisam baš mnogo mislio o tome, i ukoliko neko nema svest da ako uzima original pjesmu, odnosno sluša original CD ili kupi pjesmu na iTunesu, to ne može da uporedi sa originalnom verzijom koju može da kupi na iTunesu ili u prodavnici, u CD shopu ili gde već budem prodavao disk, što se kaže, nek ide na njegovu dušu. Ja želim da maksimalna kvalitet stigne do svakog kupca. S druge strane, album je kao takav celina i pretpostavljam da možda i šteta izdvojiti jednu ili dve pesme. I... Sigurno da jeste, ali reći ću ti da je negde danas trend ta neka polulegalizowana piraterija, gde ljudi nemaju jednostavno naviku da ode nešto, da
da odu da kupe nešto, da... Tipa, odemo na trafiku, kupimo tu i tu novinu i čitamo. Ili odemo i kupimo to i to piće u samoposluzi. Isto tako odemo da kupimo to i to meso da jedemo. Dakle, ne možeš to downloadati. Ako je to zaista dobro, treba ga imati. Može jedan pozdrav za Twitteraše. Kako da ne? Ovo retvitovati. Kako da ne? Veliki pozdrav za moje drugare s Twittera i drago mi je da je Twitter zaživio u ovoj zemlji i da možemo da razmenjujemo mišljenja i da pričamo ono što zaista osjećamo u tom trenutku. Jedna izjava, mislim da se pojavila juče, da li je Ashton Kutcher ili neki strani glumac, rekao je da su mediji uništili pojem tu Twitter, ali se slažeš s tim kao zakleti Twitter? Pa slažem se. Zato što su krenuli da prenose ono što se priča na Twitteru, a to nije bila poenta uopšte Twittera. Twitter je zamišljen kao ekspresija, da kažem, trenutne misli. Kad nešto pomisliš, u tom trenutku je ispaviš i kažeš i osjećaš se dobro. Jer znaš i veruješ da ljudi koji te prate na Twitteru to razumeju. Novine su to krenule da prenose na potpuno pogrešan način i ne prave od toga ono breaking news. Što je velikima skinulo, da kažem, taj neki plašt iza koga su ljudi stali. A pojavili su se imenom i prezimenom, nisu se krili. Isti taj Ashton Kutcher. Nije se nazvao na Twitteru Slim Banana ili ja se ne zovem Coffee Breaker, nego se zovem Vlado Georgije. Zato što zaista to jesu. I ne pravim se... Znaš, postoje ljudi koji rade u ozbiljnim firmama, na ozbiljnim pozicijama, oni moraju da se kriju. Jer će neko da im zameri ako ih nađe na Twitteru. Ali Twitter je jako dobra komunikacija, jako mi se dopada i volim što na Twitteru ima jako mnogo duhovitih i pametnih ljudi. A to onda ta finesa skrnavljanja tih tweetova, dakle, da li je upravo u tome što, recimo, poruke koje ti upućaš putem Twittera nisu namenjene svima, dakle, svima koji će možda pročitati određene dnevne novine, nego baš ljudima koji te prate? Nikad ne polazim od toga da će neko moj tweet da prepiše u novine, što uglavnom radi. A te ljude koji to rade, nazivam diletanti. Oni nisu ozbiljni. Dakle, prepisati tweet u novine je, kako bi ti rekao, kao reprodukcija neke slike. To je jako ružno, nepristojno i za takve stvari u svetu postoje autorska prava i ljudi se ozbiljno bave time. No, nas to ne interesuje. Ja volim da kad nešto stvarno pomislim, to i tweetnem. I volim kad ljudi na Twitteru govore iskreno ono što misle. To je suština.